Ovo nebo prelepo, veličanstveno i neobično sam snimila u Srbiji, sada dok sam ovde. I zaista sam oduševljena. I ovo je Kruševac. Grad takođe u pozadini vidite prelepo nebo, ali i hotel, centar grada, fontanu. Stvarno je prelepo. Grad lepo uređen, sređen i u ovom videu ćete vidjeti moj boravak u Srbiji, kako sam se provela. Preko telefona, preko interneta. Ovo je prelep Kruševac i stvarno svi koji dođu u Kruševac i oni koji žive ovde su oduševljeni kako je grad sređen. Ovo je prelep jedan park, stvarno tu ljudi sede, uživaju, odmaraju u ovom zelenilu, drveću. Zove se mesto Kosturnica i stvarno je mnogo lepo uređeno. Kada se vratim u London, stvarno ne znam šta nas tamo čeka, jer ovde nam preti u Londonu u stvari velika opasnost od svega što se dešava. Čujete da su pretnje ogromne i velike i stvarno smo svi zabrinuti. Ne znam šta može da nas zadesi, neki talas ili može da nas zadesi neka oluja ili neko nevreme, jer sada se rat vodi i na zemlji i na nebu. Ovo je Bagdala što sada vidite, ovo je Kruševac dole, a Bagdala je brdo pored Kruševca. I evo kako izgleda. Ovo je crkva napravljena u gradu Kruševcu. Ja ću objasniti uskoro o čemu se radi. Ovo su poznati ljudi Kruševca i Srbije koji su podigli ove predivne crkve na Bagdali i tu su oslikali sebe na freskama kao ljude koji su uložili novac i sagradili ove crkve. To su dve crkve, ovo je druga, jesu obe male, sada se gradi treća. Evo, ja ću da vam objasnim o čemu se radi. Nalazim se u crkvi na Bagdali. Crkva je posvećena Jovanu Preteči. Svetom Jovanu Preteči i iza mene su najpoznatiji ljudi zaslužni za grad Kruševac. Gospodin koji je izgradio crkvu, hram i ostale crkve koje se ovde nalazi, koji gradi hram trenutno na Bagdali, i ceo Kruševac je pomogao ljude i građane i državu i ovaj grad izgradio. Bratislav Gašić i njegov brat Boban. Znači, Bratislav Gašić i njegov brat Boban. Evo je piše ovde. 2016. godine u Kruševcu. Oni su se gradili i živopisali Sveti Jovan Krstitelj. Sveti Jovan Krstitelj. U gradu Kruševcu 2016. godine. Znači, prelepa crkva, prelepa. I evo, izašli smo iz one crkve tamo Svetog Jovana Bele, Jovana Krstitelja. Ovo je takođe crkva koju ste videli, snimila sam malo pre, u kojoj smo ulazili. I ovde je predivan park. Ceo video imamo o tome, sa manastirima, minijature, Žiča, Studenica i razni manastiri. Evo, vidi se. Verovatno na mom kanalu imam ceo video, sada ću da, evo, malo iz daljine vam snimim, da ne bi opet opširno snimila i svaki manastir imam prikazan, ali to je stvarno divna ideja, divna. Evo, dolaze ekskurzije non stop, vidite kako su napravljeni.
Izvini, za šta je ovo? To je ovako, to je tobogan, gdje se spustila tamo, ovdje dete, te i sebe na onu gumu. Aha. I spusti se i onda ide skroz dole, što i veoma što dalje? Brzo. Brzo ide, a? Da, a nekad se desi da lupiš na crveno, a nekad se desi da staneš. Prije toga, a? Da. Ali nije opasno, a? Nije opasno. A kaži mi, se to nešto naplaćuje ili ne? Naplaćuje. Naplaćuje se, a? Mhm. Gdje se kupuje karta, gore? Kad jedan čovjek dođe, ne znam gdje on se. A kaži mi, jesi se spuštao neki put? Jednom. A kako bilo? Vama lepo. Brzo, to je jedna stvar za rasklađivanje. Za leto, a? Mhm. A nema nikakva voda tu da je nešto, ništa? Nema voda. Nema voda. A je li to na struju ili ne? Nije na struju. Samo brzina, a? Da, gura se. A od neko te pogurao da ozga? Da. I što brže, što duže ode, što bolje, je li tako? Da, ali ne znam. Aha. E, to bi bilo dobro za zimu, stvarno. Da, to jeste, to se isto i za zimu. To se i za leto, tako se tim spušta i zimi. Ne, let i zimi se spušta s tim. Super. Leći svako ko veče. A kaži mi, koji telefon imaš? Čekaj. Je li to iPhone ili Samsung? Ne, Samsung, nego to je Redmi. Redmi? A čiji je to, kineski? Nije kineski. Srpski. Srbi proizvode, a? Uh-huh. Redmi, a? Da. Nisam čula za taj telefon. Pa baš dobar. Jako mu je memorija. A. I baterija, a? Dobro, pristojna. Na... 10 minuta traje jedna, jedan pol. Či ovako... Jedno punjenje? Ne znam, nisam merio, ali znam ovako, kad se, da bi napunio 1% treba mu 10 minuta, da bi sprazio 1% isto mu treba 10 minuta. O, super. A ja žurim. Ok, čao, hvala ti. Hvala ti. Evo vidite, piše Tubing. Restoran Bagdala, grad Kruševac. Eto. Evo torte na Bagdali, to možda dođete ovdje kada želite. Ima divan restoran, pogledajte kakve torte smo naručili. Različite vrste, od Havane, Bojemske, voćne, Moskve. Ovo je voćna, pogledajte kakva je divna. Znači, dođete na Bagdalu i evo vidite kako izgleda ovdje, predivno. To smo moja sestra i ja, sa torticama i vodom. A onda smo otišle, moje sestri i ja, u Sveti Roman, manastir pored Kruševca, u Stariju Đunisu se nalazi, gde volim uvek da odem kada dođem u Srbiju. I vreme uvek brzo prođe, leti. Ovo je Beograd na vodi i ja sam već u JAT-u, u Air Srbija, avionu za London. I ovo je avion Air Srbija. I evo sledit ćemo u London, međutim da pogledate kako izgleda Engleska. Ovo nije u stvari London, ali sledit će na jedan aerodrom pored Londona, na Heathrow, u stvari najveći aerodrom koji se nalazi u Engleskoj, ali svi aerodromi su naravno van Londona, međutim svi su konektovani sa Londonom. I ovo je iznad Heathrow aerodroma, mnogo ima naselja. Zeleno, ljudi žive, iako avioni leti iznad njihovih glava.
sada malo kako ti lepo izgledaš posle dva porođaja i dvoje dece. Evo, najviše danas kombinirano. Prelepo izgledaš, imaš lepu tašnu. Ne čujete niko? To mi je moja mama kupila. Moja mama kupila. No, ovo je neka zgrada, vidite kakve boje. Tu je, evo, idemo sada, znači, na izložbu. Crkva smo tođe. Da sednemo, pijemo kafu. Da. Evo. Ona je već bila tu sa decom. Donosila si radove za njima. Da, nije imala gde da ih ostavi. Edward radio. Majka radi, majka nikako da mi se penzioniša da nešto čuva do decu. Da, penzionisanje sad će produže oni na 100 godina ko doživi. Sve novo. Maki, jel ti možeš i da prodeš na toj izložbi, to nam kaže? Mogu. Prodeš originale i... Originale, ali onda ljudi čuju, pa odu na web, da mogu da kupi printove, razumiješ i to. Tako da je jako dobro, druga strana je dobra, zato što radimo reklame na Instagramu, TikTok i to. I onda mi to daje više kao ono PR. A čekaj, da. A ti si u stvari na Instagramu i na TikToku Artistic Side of Life. Artistic Side of Life, ja ću to i da napišem ovde, pa možda zapratite Maju da vidite njene radove. Inače, ona lepo živi od toga, dobro zarađuje. Hvala Bogu. Nije, ne žali se. I sad idemo, gde idemo sad? Ne znam, tu idemo. Idemo da nađemo zgradu. Ne znam, tu idemo.